Ćao, pokazat ću vam kako da napravite vulkan. Znači, treba će vam obična staklenka, može biti veća i manja, bolje vam neće trebati. Treba će vam, znači, aroma za domaćinstvo, znači za kolače, soda bikarbona i ocet i treba će vam obična mala žličica. I znači, evo sada ću vam staviti, sad ću vam pokazati kako to treba da ide. Samo malo. Znači, za prvi korak treba će nam ocet, znači do pola ili manje od polovice. Tako nekako. Onda stavimo 2-3 kapljice od boje za kolače. I sada onda pomiješajte. I sad najbitnija stvar je soda bikarbona. I počnemo miješati. Evo ga, ako želite da vam onda stavite još. Moram to sve. Ovo je meni prvi put da radim, tako da ja sam zadovoljna kako mi je ispalo, sam kad je to u roze boji, pa i nije baš nekaj. I mislim da je to. Marta, ne gledaj to! I eto, vidjeli ste što sam napravila, pred kraj sam malo zeznula, ali nema veze. I znači, zapravo najbitnije je ocet, zato stavite ga puno.